Оце на! Що се дереш, гурбету ни едам! Иди га поне спава! Две ночи вече не трену! Па сиди доле! Vidiš, čoveče, da imaš bre goste. Pa ne propustite divnu majsku noć. Raste, raste mi sve po kuću. I gosti, i čiraci, i domaćicu. I mokare mi skapala od vaše tirjanstvo. A sveg vidiš koji te jedini ne napustio. Se razova. Evo, sveg ću siđe dole. Ču da ripim, da se utepam. Kuće da ripim. Koči, slobodno. Ču da ripim. Ripaj! Istinsko ću bre da ripim! Ripaj, more, pa da si pošten, svet spije! Bio bi red da svi idemo na spavanje, gospodo. Ivko je pred slomom živčanog sastava. Potpuno, gospodo! Debilu u čoravi! Jebalo te, crveno! Zbog njega me ne daju vozač! Sreća da nisam brže vozio. Ko bi ga po ovoj klidavici stigo? Sreća da je mrtav. Gdje je tu sreća džogate, blentavi? Mislim, sreća da je već bio mrtav, da nije bio živ, to mislim. Pa da je živ, ne bi ga saranjivo, jebem te pametna. Aj sad, bježa odavle dok te nisam likvidirao. Jadni moj danga, kako sam te bio picno, bio si ljepši nek živ. A sad, džaba je. Sad je džabe, sad te mogu jebat. Nemoj tako, pa šta mu fali? Vidi ga kakav je, super izgleda, ko sa stampe. Ne diraj ga! Šta ti je to trebalo? Ubij me ako znam. Ne bi ja, ali moram. Ti si me natjerao. Ja te natjerao? Pa nemoj sebe da lažeš, nisam ja takav. Ja tebe ne bi nikad natjerao da me ubiješ, ne bi nikad majke mi. Evo, ubij me ako lažem. Lažeš, lažeš. I ti si njihov, što si ga dirao? Ček, stani, nisam ja niči. Slušaj, nisam ja odavle, uopšte. Slušaj, gledaj, vidi. Bez veze ti da me ubiješ, totalno bez veze. Mislim, pogledaj, realno, zar nije? Nije.